Upravo ste, gospodine gradonačelniče, obišli gradilište, buduću fabriku vode, jedna od najvećih investicija trenutno u našem gradu, pa evo da čujemo vaše utiske, vaše zapažanje. Pa da podsjetim sve vas da smo bili ovde oktobra prošle godine kada su radovi bili na početku. Sada evo su radovi, možemo da kažemo, pri kraju. Zvanični rok završetka radova, kad će objekat biti, odnosno oprema biti u funkciji, je 1. jul. Ostaće još dosta toga da se uredi prostor, ali bit će i to. Ja sam zadovoljan ovim što smo sada videli, ima dosta radnika na raznim lokacijama, dosta intenzivno se radi. Ovde je, kao što ste i rekli, vrlo važan objekat, vrlo važno gradilište za grad Pirot. Ovde se pravi maltene nova fabrika vode. Investicija je blizu 1,7 miliona eura i otklonit ćemo sve probleme koje smo uopšte imali. Nikad nismo imali probleme sa bakteriološkom neispravnošću vode, što je posebno značajno, ali smo imali probleme u slučaju velikih padavina sa zamućenjem. Sada ni tih problema više nećemo imati. Ovde se instaliraju novi filtri. Imamo novu rezervu vode za ispiranje tih filtra ako dođe do takvih problema i ja mislim da je to značajan napredak za kvalitetno snabdevanje svih građana. Ono što je meni posebno interesantno kada sam razgovarao sa ljudima iz Zavoda za zaštitu zdravlja, odnosno Zavoda za javno zdravlje, što su mi rekli da se i kvalitet vode poboljšala s obzirom da su ispune poput antracita i još nekih poboljšale kvalitet vode, jer smo mi uvijek imali dobru vodu sa kavaka, a ovde je voda bila takođe ispravna, ali su neki mislili da je sa kavaka bolja. Sad je nivo kvaliteta vode koji će ovde snabdevati grad potpuno isti kao voda sa kavaka.